kad god se vidimo, ono kao da je to bilo juče. Vreme brzo prolazi, ali u našem slučaju teško se zaboravljaju susreti. Svi smo se obradovali kad smo čuli da ćete nastupiti ovde na festivalu. Priča, uopšte koliko vama znači ovakve vrste nastupa kada podržavate neke festivale koji su, eto, na radost svih manjih gradova? Čačak je veliki grad i tu živi isto publika mlađa i starija i ona koja prepoznaje kvalitet i koja zna da razlikuje ritam, harmoniju, sklad i koja zna da bude tolerantna. Tako da, drago nam je da smo došli u Čačak, nije lako doći u Čačak, ono, publika ni malo nije laka, kad kažem ni malo laka, publika ne voli da laska i to nam se jako dopada. Kada je nešto dobro, onda to podrži i prihvati, pogotovo ovaj festival priča druga godina i nek opstane. Svaki grad danas ima svoj festival, a tu su festivali mesto gde se skupljaju ljudi. Ima negde pre svega sociološki jak značaj, onda posle toga muzika tako da spoji i ljude zabavi. Grad Čačak, velika nam je čast da smo deo ovakvog festivala, deo fenomenalne priče. Aplauz! Ne volite da laskate i da ste vrlo iskreni i da nema kompromisa, bar kada je muzika u pitanju i kada je odnos sa publikom u pitanju. Pa 30 godina prvih nije bila, tako da ne vidim da je ovo nulta godina u kojoj smo, ne 31. nego nulta, da bi trebalo da bude bilo kakvo laskanje ili podilaženje bilo čijem ukusima. Ne zanima nas podilaženje, laskanje, radimo to što osjećamo i čula su ta koja određuju naš pravac u muzici i stil muzike koju sviramo. 31. godina polako gazi, recite mi, prva, idemo od početka, da. Recite mi koliko ste se promenili, koliko ste drugačiji ili ste zadržali nešto od samih početaka? Niste hteli da se promenite, niti da budete drugačiji? Nije to da sad da se menjaš, ono, menjaš se onako kako se osjećaš iz dana u dan, iz godinu u godinu. To nije neki proces koji ti nateraš da se ti promeniš, pa sad po svaku cenu da budeš svaki put drugačiji. Onakvi smo kakvi jesmo i stvarno se ne trudimo da budemo po volji ono svima.
mi smo po volji pre svega sebi i to što radimo godinama, a kome se uspod opadne, drago nam je. Kažete i u pesmi da možete nešto bi ponovo i drugačije, da li biste nešto promenili? Sve. Što da ne? Kad čujem nekog tako na televiziji ili bilo gde pita, kaže, šta bi vi promenilo sad? On kaže, ništa, meni je sve super. Ko da gledaš dva puta isti film? Ili si glup pa ga nisi shvatio na vreme pa moraš da ga pogledaš još jednom da bi ga shvatio, ili si ono, toliko voliš neizvesnost i mi smo neumereni, nismo bahati i volimo neizvesnost i taj neki drugi film bi mi drugačije godio i volio bi da bude neki novi, da budu neki tu dragi ljudi, da bude zdravlje, a sve novo da bude iz početka. Za nas ostanite uvek tako fantastični. Stvarno. Hvala ti. Just a snow. Got you on the bed, but it's the same guy. Just a snow.